našem odiranju ćete imati prilike da pogledate jednu od naših najpoznatijih konceptualnih umetnika, da ne kažem umetnica, a to je naravno Ana Petrović, naša draga gošća u današnjem odiranju, koja je imala izuzetnu izložbu u prostoru Etnografskog muzeja u njihovoj galeriji. Mi smo za vas bili da se maksimalno izmodiramo i da sve ove divne detalje snimimo i prenesemo vam ih na najbolji mogući način. Osta Beograda vas vodimo direktno do Pariza da pogledate kako je Dior osmislio sa svojom inspiracijom surrealizam najnoviju scenografiju za kolekciju njihove dizajnerke Marije Gracije Curie, koja je na upravo završenoj nedelji visoke mode prikazala više nego fantastičnu kolekciju inspirisanu Salvadorom Dalijem i masom drugih umetnika i slikara. Većinom, da ne kažem, skoro cela kolekcija je crno-bela, kao što ćete vidjeti na ovom fantastičnom snimku. Gledamo naravno poslednju modnu reviju koju je Marija Gracija Curie, kreativni direktor Diora, napravila za sezonu 2018, kada je u pitanju visoka moda. Dosta ovih divnih haljina ćete imati prilike da vidite vrlo brzo na svim svečanostima koje nam se približavaju, jer je poznato da Pariz uvek prikazuje poslednju modu koja će se naravno prezentovati na Oscaru, koji će se dogoditi vrlo brzo u Los Angelesu. Uživajte, maksimalno se diorizujte, oskarizujte i modirajte. Modiranje u modno srce, diranje. Modiranje večeras u jednom fantastičnom raspoloženju u, naravno, galeriji Etnografskog muzeja, gde smo došli da propratimo fantastičnu izložbu Ane, rođene sestre od Marijane, naše jako drage prijateljice koja je bila u mom cegiru i modiranju. Ove slike koje vidite, to su sestre Petrović, ove sestre koje vidite iza mene, to su fantastične slike i fantastična kolekcija, divna, koju ćete imati prilike da propratite, evo, upravo, kao što vidite, to je ta kolekcija izuzetna, izuzetnih kreacija, izuzetnog stylinga, i modiranje se danas potrudilo da dođe za vas i da specijalno snimi ovu izuzetnu izložbu Ane Petrović u Etnografskom muzeju, na kojoj je naravno tema ljubav, ljubav, ljubav i samo ljubav. A sada uživajte u ovome što ćete vidjeti. Modiranje iz Etnografskog muzeja, iz galerije. Modiranje večeras specijalno, evo sa ovom predivnom i dragom damom, sve čestitke za ovu fantastičnu izložbu i za te fantastične vanilice koje držiš u ruci. To su upravo ljubavne vanilice, kojih naravno nemamo prilike da vidimo nigde drugde, sem naravno kod tebe i tvoje sestre Marijane. S obzirom da tvoja sestra radi naravno čuvenu Žikinu šarenicu, a ti si toliko dala temu sa svojim slikama. Ono što me interesuje, kako crpiš ljubav? Vidim da je samo ljubav, ljubav, ljubav. Odakle ti crpiš ljubav? I odakle što je ideja za ovakve divne slike? Ide na RTS-u ovih dana serija, reprizira se, koja se zove Volim ja neranđeno trpim. Hoću da kažem, nije ni meni, ne cvetaju ni meni ruže. Dobro. Ali sam shvatila da zaista ovaj naslov koji sam dala iz ljubav se inače zove Ljubav će preživeti. Upravo, ja sam rekao da je ljubav u nekom momentu, ljubav, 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 nisam mogu da ukapiram šta kroz ljubav, sem da vidim da prosto su kreacije, sve vreme su muž i žena, dečko i devojka, šta se tu, kakva je tu interakcija između njih? Šta se tu dešava? Radi se o tome da... Ova mi je slik, evo, volio bi da me odvedeš, da mi pokažeš šta je, evo, kod ove slike, na primjer, da stavim. Šta je ovo? Bez obzira... Vidiš, na svako postoji neka rado življenja. Njih dvoje su na nekom karuselu, u nekom Luna parku, nakon venčanja, nisu otišli za sto seli ispred njih, cvetni aranžman i to. Oni se raduju u životu. Poenta cele priče je da se svi moji likovi raduju u životu. Evo, to je upravo ova koju hoću da pokažem. Evo, ova. Ovi šta rade? Oni se spuštaju niz, jeste. Oni su nad šumadijskim
jednim puko jedan pejzaž. Samo još nije stigla žičara, žičaru radi. Žičaru izgradi. Kaži mi šta je ovde? Ovi koji muzu kravu, to jest ona muze kravu, a on je svira na violinu. Mora krava da bude opuštena da bi mleko bilo kvalitetno, zato što deca moraju da piju kvalitetno mleko. On je svira violinu, jednu divnu romantičnu melodiju, ali joj je napisao u ćošku njegova firma. On jeste sa sela, ali voli da priča engleski i onda je napisao njegova, onda je se udvara i kaže, I want to be your milkman. Naravno, da se njegovo mleko... Pa će drugo da bude, naravno. Upravo, kaže mi, a ove fantastične kreacije, šta je ovo? Mislim, kako se sa slike prešlo na dela i kako si ti prešla na ideju da, to jest došla na ideju da budeš i, da kažem, dizajner, s obzirom da si... Samo iz jednog jedinog razloga što ne mogu da stignem, niti želim da uradim mnogo slika i da ih ima milioni, ne volim prosto da upadnem u neku hiperprodukciju, jel? Naravno. Ali da bi svako osjećao tu toplinu koja isijava iz svega toga, onda moraš malo to da preneseš i na neku tuniku i na neku tašu. Prosto da te uvek nešto greje kad je tužan dan, kad pada kiša, kad te ostavi od devojka, dečko. A kako si ti došla na ideju, a da te niko... Kako ljubav? Zato što sam ja shvatila iz sobstvenog iskustva... Idemo još malo da vidimo ono što je. Da se jako loše osjećam kad ne volim. Koga god. Znači, kad odeš na pijacu i... Staneš za tezgu da kupiš paprike, šilje, onda kažeš dobar dan, kako ste? A on se iznenadi što si mu se tako lepo javio. Oni kažu dobar dan, ja sam Miki. Vi hoćete šilju, ja hoću Miki. Tako je. I da ti dve paprike više, ne zato što ti trebaju, nego zato što se oduševio što ga je neko udostojio pozdrava. Jer obično kažeš pošto su te paprike. Znam si ako ti podvori pa ti da ljutu, a ti tražila slatku. Neće, oni, da ti kažem, svaki čovek kome... ono, pružiš tu dobru energiju, lepu reč, to, mislim, nema šanse da se... da vrati. Naravno. Mega ti hvala. Ti si mnogo slatka. I tebi obožavam. Ovo je bilo modiranje večeras. Ja sam najveći fan ovog čoveka, voditelja i ženske televizije. Privilegovana sam što je gost na ovoj izdaji. Evo, došao sam specijalno zbog tebe i došao sam večeras da se maksimalno izmodiram i da širimo ljubav dalje i da jedemo fantastične vanilije. Nadam se da sam ti penela malo. Skroz. Modiranje. U današnjem modiranju imate prilike da pogledate fantastičan snimak scenografije koju je Christian Dior kuća koja je upravo prikazala na završenoj nedelji visoke mode svoju poslednju kolekciju, kako su oni zamislili da izgleda njihov prostor za prezentaciju i kako je Maria Grazia Chiuri kao kreativni dizajner osmislila sve modele. Kao što možete da vidite, pod je crno-beli u velikim kockama, što je naravno asocijacija na šahovsku tablu. Takvi su i modeli bili u kolekciji koje ćete imati prilike upravo da vidite nakon ovog fantastičnog priloga. A ono što je bitno da vam kažemo, scenografija je iskorišćena da se posle revije koja je održana u večernjim časovima održi bal pod maskama. Dior je poznata kompanija koja poslednjih par sezona pravi bal pod maskama, a ovi su napravili upravo u scenografiji koju su koristili za reviju. To upravo u današnje vreme, što se kaže, društvena odgovornost i kako se štedi i kako se od jednog pravi dva i tri detalja, eventa, reciklaža je svugde, pa i u modi prisutna. Uživajte i maksimalno se diorizujte. Modiranje. U današnjem modiranju imate prilike da vidite fantastičnu kolekciju, sve u op artu, da ne kažem u crno-belom izdanju čuvene dizajnerke Marie Grazia Chiuri, koja je prva kreatorka ženskog porekla na
čelu kuće Christian Dior, čuvene kuće Christian Dior. Kao što možete da vidite, inspiracija je u surrealizmu. To je vrlo specifičan, da kažemo, vid umetnosti u kome je ona našla svoju inspiraciju, između ostalog u čuvenom slikaru Salvadoru Daliju i ostalim umetnicima koji su bili aktuelni u 20. veku. Nešto što ste navikli da vidite u Dioru, da kažem od kuće Dior, Maria Grazia Curie je za ovu reviju potpuno promenila i napravila vrlo neočekivanu, više nego nosivu i više nego mega, kako bih ja to volio da kažem, mega šik reviju. 90% ovih modela ćete imati prilike vrlo brzo da vidite na svim svetskim eventima, između ostalog na dodeli Oscara. Kao što možete da vidite, dužine su izuzetno duge, sve je crno, sve je belo, sve je crno i belo, kao nekada u scenografiji i, da kažemo, kostimu čuvenog filma Viktor i Viktorija. Uživajte, maksimalno se diorizujte, maksimalno se modirajte i uvek budite zavodljivi. Modiranje, modno srce. Diranje.